Pozdrav svima, Nenad M ovde. Nastavljamo sa koracima, stigli smo do levela 9, do koraka 9, ako se ne varam. Ono što ovde treba da radimo je sledeće, ali prvo da vam pokažem, dakle. Znači, prvo smo, ove kuće su sve, ove fabrike, znači sve smo nadogradili na level 2. Ako ste, znači, radili sve kao što sam i ja radio u prethodnim koracima, znači ovo ste sve nadogradili na level 2. Onda ovaj put, vidite, sve to tu, to treba da bude na level 3 do sada. Onda, ove kuće treba da budu takođe na level 3. Da, na level 3, odnosno Q3. Znači sve. E sada, vidite, market pokriva sve tri kuće, međutim, da bi ovo moglo da se nadogradi, mora da policijska stanica pokrije tu kuću, što znači da trebamo nadograditi policijsku stanicu, meni sad treba jedan ovaj policajac unutra. Inače, policijska stanica, do sada trebali ste da je nadogradite na level 2. Ovo takođe trebate da nadogradite na level 2, znači ja još uvijek nisam. Znači, to nadogradite na level 2, policijsku, ovo je ovaj, za gašenje požara, kako se zove. Vatrogasna stanica. Dakle, to nadogradite na level 2, ovo nadogradite na level 2. I što je jako, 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 jako bitno, ovo treba što pre da se nadogradi na level 2. Zašto? Zato što, u mom slučaju, dobijam resurse, međutim, ne mogu da ih strpam u, ajde kažem, taj magacin. Zato što ovo je u stvari magacin, taj warehouse. Znači, tu vam stoji ovo, sve što vam je to veće, onda više može da vam stane ovih đavola gore, znači ovih resursa. E sad, pošto je meni to level 1, treba da se nadogradi na level 2, međutim, meni za ovo traži da, nisam siguran da li beše policijska stanica ili vatrogasna stanica, treba da mi pokrije to. Što znači da moram da nadogradim policijsku stanicu ili beše vatrogasnu stanicu, nisam sad siguran. Sad ne mogu da vidim zato što mi treba jedan ovaj worker, radnik, pa zato ne mogu da vidim. Ali mislim da treba policijska stanica ili vatrogasna stanica da se nadogradi. U svakom slučaju piše vam ovde šta treba. U stvari da, piše ovde, pravo sam, piše ovde. Mislim da, da, vatrogasna stanica. Znači, vatrogasna stanica treba se nadogradi da bi pokrilo to, da bi mogli to da posle nadogradite. Znači, u koraku 8, 9, ovo je sad korak 9. Trebate, dakle, napraviti put, znači to, da nadogradite sve ove kuće na level 3, da napravite ovo kako se zove, ovo, rudnik, i, dakle, da nadogradite, dobro, pijaca na level 3, ok, to je ok, znači to na level 3 treba da vam bude, i ovo treba da vam bude na level 3 i ovo na level 2. Znači, to je ono što treba da odradite u ovom trenutku. E da, samo da objasnim. Znači, primetili ste verovatno kad negde kliknete na neku kuću, naprimer, sad ja ne mogu da kliknem nigde, evo, naprimer, ovde. Znači, kad kliknete negde, pa vam se pojavi ovo, kao nešto. E, šta u stvari to označava? To označava da vam je kuća, kako se to da kaže, ovo znači da renovirate kuću, znači kad vam ovo, što vam više ovo dolazi do 100%, trebate da je renovirate, bar sam ja to tako shvatio. Tako da, ono, ako vam dođe, ja mislim, do 100%, onda ta kuća više neće da funkcioniše, valjda. Tako da, treba da je renovirate pre nego što dođe do 100%, valjda, znači, to sam ja tako shvatio da treba da radi. Naravno, vi opet kažem, ne mora da radite isto kao ja, radite onako ako mislite da radite. E sada, moram još nešto da vam pokažem. Samo ne znam kako da izađem. 11. Ok, znači, trebalo bi sada da se počnu grade i one kuće, da se pravi vojska, međutim, jer vidite, kada uđete ovde, mene su već počeli da napadaju neki likovi. Sad šta ja ovde trebam da radim, nemam pojma.
Mislim, znam šta treba se radi, ali trenutno ne mogu to da odradim, jer treba verovatno da napravite vojsku. Vidite, ovde imate sad, your country was, znači moja zemlja je okupirana sa ovom zemljom. I sad ja mogu da se pridružim ratu. Ovde vam se pojavljuju ratovi zemalja protiv zemalja. I onda vi možete se pridružiti ratu, naravno treba da imate vojsku. Tako da trebalo bi da počnete i da pravite vojsku nakon što se ovo sve završi. Nakon što sve završite ovo što sam objasnio. Šta sam hteo još da kažem? Da, možete da glasate za ove. Isto, znači, pogledajte ove zakone, pa možete i tu da glasate, pošto ste sad već level 5. Ako ste sve radili kao što ja. Trebalo bi da ste level 5. I to je to, što se tiče koraka 9. Znači, ponovit ću. Ne da ogradite skroz ovaj put da vam bude level 3. Znači, level 3 put. Ove kuće da vam budu sve level 2. To jest, ovo nisu kuće, nego fabrike. Znači, sve da vam budu level 2. Ovo da vam bude sve level 3. Znači, sve te kuće level 3. Onda, vatrogasna stanica mora da vam bude level 2. Znači, to treba da uradite, ja to još nisam uradio, jer čekam da mi se oslobode ovi radnici. Znači, do level 2, onda ovaj market, on treba da vam bude već na level 3. I ova vatrogasna treba da vam bude, pardon, policijska, ona isto treba da vam bude na level 3. Ovo ovde trebate da nadogradite na level 2. Šta sam još hteo više da kažem, važno? Rebuilder, be placed under the... dobro. To je to u principu. To je to. Da, pratite malo, pisat ću vam ako ne možete, na primjer, da ne, da nadogradite, pisat ću vam šta treba da uradite, biste mogli da nadogradite. Na primjer, the firewall must level 3 building be placed under the infusionary of firewall. Znači, mora da bude, da bi se ovo nadogradilo, mora da bude blizu ovog đavola, policijske stanice. Pošto meni jeste, znači ja mogu da nadogradim, samo treba da imam ovaj đavo. Trained in school. Worker fair. Aha, da, treba da se... trebam da treniram ove ovde, da ih edukujem, da mogu da se zaposle ovde. Znači, u školi, kad zapošljavate, morate prvo da ovde napravite radnika. Znači, u ovom city, ovom glavnoj kući. Pa onda ovde idete da, sad ja ne mogu da vam pokažem jer se ovo radi. Znači tu trebate ono da edukujete ga za policajca, odnosno ili za ovog vatrogasca. I onda posle ovde imate jedno dugmenci i onda ga zaposlite kao tu. Naprimer sad ja ovde kad mi se napravi ovaj đavo, ovaj čovečuljak, ja ću ovde otići da mi se napravi, to jest da, ja ovde pravim za 16 minuta, znači imaću jednog policajca edukovanog i onda ću moći da ga zaposlim ovde. To je to. Ako imate nekih pitanja, ne znam, ostavite u opisu videa, u komentarima videa i to je to. Vidimo se u narednom koraku. Ćao!